Sad imam jednu malu igru za tebe koja se zove Ili Ili. Dobro. Pazite se ovako. IT sektor naš, nek se spremi. Da nisi upoznala Filipa. Da nisi upoznala Dobro. Filipa. Dobro, Filip je ono, uče poreklo iz poznate porodice i tako dalje. Mi smo izdvojili neke muškarce kome je neko poznat. Da li, za koga bi se od njih odlučila da Filipa nikad nisi srala? Ja, samo sam molila Boga da ne bude to i baš ali, je to. Ali nije to, ti si mi rekla, nemoj molite da bude nešto drugo. Ono, koja ima lepše grudi, to smo se dogovorili da ne bude. Ovo je okej. Okay. Šalim se, naravno. Ajde. Ne, ne, ali čemu je pravi? To je samo pričamo o tvom feelingu. Dobro, evo. Ajde. Da vidimo. Ili, nudimo ti, znači, decu poznatih roditelja. Da nisi upoznala Filipa nikad. Koji ti je najbliži po nekom senzibilitetu? Ja ne sam da idem kući posle ovog. Ne, opušteno. Pazi početak. Veljko ili Mirko? Veljko. Veljko. Okej, okay, ostaje Veljko. Zašto? Pa eto, njega znam lično, pa eto, neka bude simpatičan, je super momak, što. Veljko ili Igor? Pa ne znam. Moraš samo da mi kažeš nešto. Veljko ili Igor? Pa ne znam, znam jednog i drugog. Pa dobro, koji ti je možda bliži da odeš na piće? Da nisi upoznala Filipa nikad. Da odem na piće? Da. Pa ne bih otišla ni sa jednim od njih. Ne bi? Ne. Dobra, s kojim bi se čula telefon? Da Filip ne postoji. Da ne postoji. Ali postoji. Ja ubiću se. Da ne postoji. Da ne postoji. Ne možeš onda, on postoji. Ne vrej, pa da postoji, pa da ne postoji. Ja ne mogu sada da razmišljam o takvim stvarima jer on postoji. Dobro, sad koga bi ti uzela ti glumi u spotu od ove dvojice? Ne znam, neka bude Veljko. Ajde. Veljko, okej, okay, idemo Ajde. Dalje. Kratko je to, nemaju ne mnogo da se mučiš. Dobro. Okej, okay, Veljko ili Nikola Rokvić? Pobjedog Marinka si. Nikola. Nikola Rokvić. Zašto? Zato što volim kako peva. Okej. Okay. Nikola ili Vujadin Savić? Neka bude Nikola, zato što, eto, kao što sam već rekla, volim kako peva i volim da čujem kad neko zna. I eto, to su bi bilo super u spotu. Jel to je? Da li imamo još neku ponudu? Nemamo. E, Vuk Kostić ili Nikola Rokvić? Nikola Rokvić. Definitivno. Da. Hvala, aplauz ja za Aleksandru. Izborila se! Namuči se Ivana Naroda, izreka neće da kaže. Da se zna da su Filip i Nikola mnogo dobri drugari i da ja njega mnogo cenim. Nisam ja ni mislio. Ne, nisam ja ni mislio na simpatije. Ne, samo sam pitao. Pa s kim bih otišla na piće? S kim bih se čula? Znači, što to znači da ako ja, ti ja odemo na piće, čujemo se da to kao nešto ima? Ma ne, znam ja šta vi mislite. Ja? Dobro, okej. Okay. Ništa, neću dalje ništa. Pričam u redu.